Meštane pirotskih naselja probudile su nabujale vode. Izlio se i deo kanala u Rogozu. Poplavljena su dvorišta, podrumi. Voda je navirala iz nekoliko pravaca. Poplavljena je pomoćna zgrada sve, podrum, pomoćni objekti svi, garaže tamo, sve to puno s vodom. Ko će ostane, nemam pojma. Sad zamrzivaču da iznosim, ako to mogu da spasim. Drugo nema više ništa. To je to. Kanalizacije su sve povratile, sve iz kanalizacije ova voda izašla. I ja ne mogu da se, s tojme ne može da se bori niko. Šta je rešenje da više znači ne strepite? Kanal da se, da ga nema jednostavno. Nišava i gotovo, to je jedini spas. Pa dolazi, to je, kažu da je ovaj kavak, ovaj kanal iza, znači prema Moravsku ulicu, da je on došao. Nije bilo, od se, znaš kako, do 7 sati, 8 tamo je bilo normalna situacija. Ba sam se ja plašio, ja znam, rekao, ova je jača voda i da zaguši kavak i onda će da se vrati. Međutim, dolazi od ulicu kavak, dolazi ta voda. Meni, evo, kao što sami vidite, ste sami ušli u podrum, tu su mi namirnice, zamrzivač sam uspeo da iznesem, ali ostalo je sve dole. Ne samo ja, nego i svi okolo oko mene, naši komšije. Šta da vam kajem? Jednostavno, protiv ovoga je čovjek bespomoćan. Nema spasa jednostavno. A neka opštinska vlast se malo zamisli na ovome. Neka uzmu pa neka kanal odvedu tamo van grada gde je nekada bio. U redu, nisam ja prave autoput, nisam ja protiv autoputa i treba država da pravi autoput. Ali da li su preći životi ljudi ili autoput? Dokumentacija za prevođenje kanala u Nišavu postoji, kaže gradonačelnik Pirota. Ali to je poprilično administrativno i tehnički neizvodljivo. Imamo mi tu ideju podavno, ali je sad tu i autoput i zabilaznica i tako dalje, tako dalje. Dakle, to je možda neko dugoročno rešenje, ali ne treba mi da čekamo to dugoročno rešenje, treba da delujemo ovako kao što smo sada. Uređenje kanala Rogoz, najbolji dokaz da su radovi bili delotvorni upravo onaj deo Rogoza koji je regulisan, tamo nema nikakvih problema. U planu je i podizanje mosta na ulivu u Bistricu, koji je i najkritičnija tačka na ovom kanalu, kako ne bi bio brana prilikom velikih bujica, kaže Vasić. Izlivanje kanala sprečeno je tokom noći, kažu iz gradskog štaba za vanredne situacije, ali je nastavak padavina uslovio plavljanje u jutarnjim časovima. Pre svega naselja Rogoz, Kavak, Prisjanskog naselja i tu deo ono Nove Male. Nakon toga smo dobili informacije da i u nekim drugim selima smo imali većih problema, to je selo Blato, to je Poljska Ržana i nekim, bar je Čifli Krasnica, izvor Berilovac, Sukovo Belo Polje. Na putu za Rasnicu jednostavno se reka izlila i tamo je ekipa komunalca bila blagovremeno. Reka je vraćena za sad u korito. Istu smo situaciji imali u Ržanu gde se seoski kanal napunio i pretio da ugrozi sva domaćinstva i kuće sa desne strane kada se iz Ržane gleda ka Pirotu. Ljudski životi nisu ugroženi, šteta postoji. Štetu ćemo utvrditi nakon ove situacije. Vodosnabdevanje u gradu je uredno. Crpna stanica Berilovac je, kaže Vasić, položila ispit. Vodosnabdevanje u čitavom gradu je bez ikakvih problema. Imamo problema u dva sela, Petrovac i Sukovo, zbog zamućenja vodoizvorišta. Tamo smo otrali cisterne, u kontaktu smo sa ljudima, raspoloživa mehanizacija je na terenu. Čak i ljudi koji nam se javljaju da imaju problema u dvorištima, šaljemo nekog radnika iz vodovoda, šaljemo pomoćnu pumpu. Sve ekipe su na terenu i ostaju u pripravnosti. Sve ekipe komunalca, vodovoda, privatnih preduzetnika, kompanija su nam na raspolaganju. Zahvaljujem im se, čak i policijska uprava naravno ponudila svoju pomoć. Problema je bilo i u planinskim selima. Ovo su slike iz sela Rsovci. Nabujala visočica obrušila se i na seoski most.